Pa hajde sad sve da ih skupimo na jedno mesto i da ih sve zatvorimo u jednu kuću i neka 24/7 da gledamo Jovanu Jeremić, Acu Lukasa, Šešelja, Milomira Marića, Dragana Jevu Čičevića, urednika Informera, sve te analitičare sa Pinka, sve te čudake, kapetana Dragana koji se vratio iz zatvora, bio u Hrvatskoj, ležao pa je došao. Pa sad on skuplja peticiju za pomilovanje ubice Zorana Đinđića, Zvezdana A on Jovanovića. je, on ne, ne, želi pustiti Legiju, ili? Ne Legiju, nego Zorana Jovanovića, baš ovog egzekucionistu, jel? A ja sam mislio da on Legiju hoće pustiti, Ne, da. Legiju, baš ovog što je pucao, A što je... zar mu nije Legija kolega, Pa ono, nemam kao? pojma, on nekako mu je veći ortak zvezdanju. Ali sve te, dakle, da li su desničari Pinkovski, da li su voditeljke, da li je ta Jeremin, dakle, sve ih zatvoriti u jednu kuću i sve to da gledamo svaki dan i onda bi nam baš bilo lepo. Pa Jer evo, Hrvati narod... već postoji, zove se Happy TV. Pa da, ali narod kad vidi tu Jovanu, kako ona je ekstremna, kako se obuče u zeleno, pa kao što ona... Dakle, to je toliko primamljivo. Zaista, da svi drugi problemi, na primjer ti ako nemaš neku perspektivu, nemaš i neki posao, platica nikakva, deca ako ih imaš, čim budu mogla otići će negde. Dakle, nije baš da ti cvetaju ruže, ali kad vidiš nekog koji je gori od tebe, a pritom je na televiziji, pa možda i za tebe malog ima nade. Jer ova Jovana je gora od većine ljudi. Manje je inteligentna, manje je dostojanstvena, manje je pristojna, manje je elokventna, a ona je na televiziji. I ne da je televiziji, nego je sve veća i veća zvezda. I ti gledaš i kažeš, pa jebote, ja sam bolji od ove, a ona je uspela. Pa možda za mene ima nade. I ja mislim da je to tajna uspeha i reality ovih čudaka, kurvi, ludaka, ubica, kretena koji su takmičari tih reality programa koji su ubačeni da se sparuju tamo, tuku i sparuju. Za tuču imaju bonus 100 evra, za sparivanje imaju 150. Znaš, oral 50. E, oni su ubačeni da bi narod video da su gori od njih uspeli da budu na televiziji. Tako da to optimistički, afirmativno deluje na narod. I mislim da je vlast u sprezi sa Pinkom i Happyjem i tabloidima uspela da dostigne jedno drogirano stanje nacije koje možda potraje dugo, dugo vremena. Sa tačke gledišta da je politika, da je motiv za bavljanje politikom opstanak na vlasti, to je potpuno legitimno. Dakle, drogirali ste narod. I možda jašete koliko hoćete. Da li je to moralno? Nije. Da li je to lepo? Nije. Da li radi? Radi. Da li treba to da gledamo i da se pomirimo sa tim? Ne. Ali čak mi je i muka i dogovorili smo se da više ne objavljujemo inserte te Jovane u A emisiji. nemoj, nemojte nas zato zakinuti. To moramo zato što A njoj nemoj. odgovara. Ne postoji način da je uvrediš. Ne možeš, oni su premazeni nekom bojom i ti da baciš govno ili blato na njih, ono se ne zalepi, ono se samo sklizne. Razumeš? Ali to Ništa ti se ni, ne lepi, ali ne. vidi, to se zove, ono, mislim, na kraju ti to se sve svede na teatar apsurda, ti ne možeš ništa tu i barem trebaš to javno pokazivati, ako Pa ništa. znam, opet kao da Jer je su... ali vidi, onaj intervju, ne znam si gledao onaj njezin intervju, mislim jesi, pa je ti si to objavio u emisiji, pardon, onaj intervju od 2 sata, mislim, ne znam jesi pogledao cijeli intervju, znači ono je nadrealizam teški. To treba biti što više u Ne klipovima znam, raznim. ali postoje Jer ja zaista... taj intervju ne bi nikad pogledao da nisam vidio kod tebe. A izvinjavam se, da. Ali nije, dapače, mislim, ja sam vrištao od smijeha, znači to je jedan od najjačih intervjua koje sam vidio u životu, a vjeruj mi, radio sam Da. intervjua dosta i pogledao sam intervjua Znam. dosta i ovo je top 3, Ne, šta. možda je licemerno da ja govorim kako to ne treba prikazivati, da se nećemo time baviti, a mi smo se time bavili, Ne, ja slažem želim se. da to, evo, Ali ja vas u nekom podržavam. trenutku se pretera. Evo, skoro sam video insert, to je bilo pre 2-3 dana, da je u emisiji na Pinku ona imala nekog čoveka, taksistu koji je optužen za napastovanje 14-godišnje devojčice. I ona sad priča sa njim, da li je on pričao o seksu s tom devojčicom, pa i da jeste što, ona kaže, pa i da jeste što, seks je lepa stvar. A evo Da taj priča intervju. taksista koji ima 65 godina sa devojčicom od 14 godina. Dakle, on je gost uživo emisije. I šta ona ga kao polira Ona mu, sve vreme polira mu. relativizuje da je ljubav lepa. Aha, Da da. ne postoji, ne Stari postoji ako moj. je ljubav prava, nema razlike u godinama. A on je, ponavljam, optužen za napastovanje 14-godišnje devojčice u svom taksiju, da ju je dodirivao. Dakle, ali on je atraktivan gost za nju, jer će izbiti skandal. Pa ja evo govorim o Ne, tome. to stvarno odlazi ovaj u krivom smjeru, da. Nisam to Znači, ne znao postoji ta gadost
koju oni neće uraditi, ako će se o toj gadosti pričati i ako će ona pokazivati svoj mobilni, pogledajte koliki nam je share. Ne postoji te gadosti. I onda ti onda kažeš, pa možda nećemo više da je reklamiramo. Ne, okej, okay, okej, okay, ne, sad mi ja nisam znao da je ošlo u to smjeru. Nekako se pretera, malo se preterucne, znaš.